gospodin Jeremić će sutra predsjedniku Generalne skupštine uručiti moje pismo i sa njim razgovarati i preneti sve moje usmene poruke. Imaćemo na još nekoliko adresa specijalne izaslanike i ja pozivam dakle ljude različitih opcija da pomognu u tome jer su nam potrebni višeslojni razgovori oko rezolucije o Srebrenici gde moramo da pokušamo da objasnimo ljudima da to nije negiranje užasnog zločina koji se dogodio, već da je reč o geopolitičkoj igri velikih sila koje su nas umeđu vremena obavestile da će snažno da lobiraju za tu rezoluciju i juče smo dobili zvaničnu potvrdu Sjedinjenih Američkih Država da će izuzetno jako da lobiraju za rezoluciju u Srebrenici. Ja sam njima potvrdio da ću izuzetno jako da se borim protiv njihovog lobiranja i protiv svih njihovih stavova po tom pitanju. A kao što sam i pomenula, ovo je i tema današnjeg Pulsa Srbije, jedna od tema, svakako važna tema o kojoj se govori, a naši gosti su Zoran Vuletić, predsjednik Građanskog demokratskog foruma i profesor dr. Dejan Miletić, predsjednik Centra za proučavanje globalizacije. Dobar dan, hvala što ste odvojili vreme za Puls Srbije. Odmah ćemo početi sa tim zašto se baš sada donosi jedna ovakva rezolucija. To su pitanja i građana Srbije, zanima nas šta zapravo stoji iza cele ove priče. Dakle, centralno pitanje možda i ne mora uvek da bude da li je bilo genocida ili ne, već stavljanje tog pitanja na dnevni red Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Šta vi kažete, sa kojim ciljem? Pa ja mislim da je važno i da se priča da li jeste bilo ili ne, tako da ne bih relativizovao tu centralnu... Nije ni meni bila namera, samo kao početno pitanje. Za mene to svakako jeste i ne samo od skora, nego decenijama jedna od centralnih tema i naših problema koje imamo. Zašto sada? Pa ja mislim da je nekoliko razloga, ali je centralni razlog taj što predsednik Republike Srpske Milorad Dodik poslednjih godinu i po dve dana sve čini postupke koje on pravi idu ka tome, ka rasturanju Bosne i Hercegovine, ka pravljenju države Republike Srpske. On ne propušta priliku da podriva BiH, a podsjetiću da je u 95. godine Dejtonskim sporazumom Republika Srpska jedan od entiteta, a nije postala država tada. Tako da ubrzalo je to njegovo ponašanje. On to ne bi mogao da radi da nema podršku iz Beograda i predsednika Vučića. Druga stvar, agresija Rusije na Ukrajinu, koja je, evo, već više od dve godine traje, pokazala je te maligne odnose koje ruska politika čini prema ovoj regiji, a Srbija i Republika Srpska su ti poligoni koji dozvoljavaju ruskoj politici da se ovde razmaše. Tako da, kada spojimo jedno sa drugim, kada vidimo tu srpsku politiku koja se zaokružuje kroz neki famozni srpski svet preko Crne Gore Republike Srpske, onda možemo lako da zaključimo zašto baš sada, a sigurno nije razlog taj koji je naveo predsednik Vučić da će eventualno sledeće godine ili za dve godine kada se bude neka okrugla godišnjica dešavala u Ujedinjenim nacijama u toj skupštini biti manja podrška za tako nešto. Bez ideje da se relativizuje bilo koje tragično dešavanje u koje je bilo stradalih, govorit ćemo i o tome kakvi su vaše stavove po pitanju toga da li je ili nije to bio genocid, ali hajde da na početku i vas pitam, gospodine Miletiću, kako vi vidite uopšte cilj potencijalnog usvajanja ovakve rezolucije i eto i za vas pitanje zašto baš sad? Pa naravno, ništa nije slučajno, tako ni ovo se ne dešava slučajno. Ovde se radi o jednom kontinuiranom delovanju na stvaranju jaza između pre svega dva naroda, to mislim ključna naroda u Bosni i Hercegovini, Bošnjaka i Srba. Ovo je jedan klip koji treba zabiti što dublje i oko čega ćemo se uvek sporiti. Nikad srpski narod neće prihvatiti da je imao ideju genocida, kamoli sprovao genocid, jer to nikada nije bilo ni u kakvoj agendi, niti je to siguran sam niko ismišljao, napraviti genocid na jednoj tački pa ste onda nešto rešili. To, kad kažem tački, mislim neko mesto na mapi bilo koje, onda ste vi sad kao to osmišljavali i tako dalje. To su banalizacije svih onih odnosa koji su se dešavali u Bosni i Hercegovini, ali i sama Srebrenica bez analize
kompleksnosti odnosa, kako su prvo srpska sela u okruženju Srebrenice čišćenja, pa onda kako se nesrećan slučaj desio, kad kažem nesrećan, ne bukvalno, ali da su zatvorenici u barakama krenuli bili da beže i da se stvorila pometnja, pa je onda u strahu i u revoltu i u šta sve, pa se masakr nedopustiv desio i to niko ne spori te zločine, ili proboj vojnika koji su bili u okruženju i koji su bili naoružani do zuba i koji su hteli da pređu do Sarajeva i tako da, pa su upali u zamku i tako da. Sad, koliko shvatam, bilo je nekih zarobljenika koji su ubijani i tako da. Znači, niko ne beži od zločina koji su stravični. I to je, ali govoriti o nekom genocidu u tom kontekstu je zaista više nego neodgovorno. Ali ovde se radi o jednom pritisku na Srbiju i srpski narod. Ja često puta mi se ne sviđa to Dodikovo nekako približavanje Rusiji u nekim teškim trenucima. Ali onda vidim, stave ga na crnu listu. Jure ga po svakom segmentu, znači i lično, i porodično, i na sve. Znači, vi ga gurate praktično na drugu stranu sve vreme. Ništa uradili niste. Šta je od 30 godina, 3 decenije od kako je Dejtonski sporazum uspostavljen, da li su dva naroda bliža? Šta je urađeno da se približe? Znači, da ti strani faktori u stvari sve vreme analiziraju kako da oni ostanu na vlasti tamo i da drže pod kontrolom, a ne kako da zaista dođe do pomirenja ljudi, kako da idemo napred, kako da razmišljamo o razvoju i tako dalje. Dolazio je Erdogan koji je o tome pričao, ali vi vidite da u stvari međunarodna zajednica na tim konfliktima gradi svoju egzistenciju na tom prostoru. Opravdava činjenicu da u stvari prisutni su i vojno i civilno i upravljaju Bosnom i Hercegovinom. To naš narod da trpi, da bude u podređenom položaju, da na svojom prostoru životnom, hiljadugodišnjem, nekom uređuje kako treba da živi, da mu izbacuje ili ubacuje kulturne aspekte ili praznike ili koji dan je za njega svetao ili nije svetao. Čekajte, to nema ni u Africi, ja nisam čuo da se dešavalo u kolonijalnom vreme. Govorim, ovo je neko čudno vreme gde u stvari praktično na silu pod velikim, kako da kažem, presijama je srpski narod 30 godina gotovo u Bosni i Hercegovini, ne samo, a borio se i izborio za nešto. I kada uporedite status njega u Bosni i Hercegovini i Kurtijev i tog režima i Albanaca na Kosovu i Metohiji, vi vidite dvostruke standarde na veliko. Nacionalnoj manjini na Kosovu i Metohiji dajete državu i zalažete se, idete u Savet Evrope da gurate, a ovde je entitet koji ništa drugo ne radi nego insistira na izvornom Dejtonu, na onome osnovama na kojima je građen Dejton i Bosna i Hercegovina, vi neprestano ga gurati i optužujete ga za očaj separatizam. Da čujemo i gospodina Vuletića, da li mislite da ova rezolucija može izazvati neke odluke suprotne Dejtonskom sporazumu? Ja mislim da ne može. Ja ću reći potpuno otvoreno. Ovakvu rezoluciju je morala da donese Srbija. Srbi su morali da budu ti koji će prvi da se ograde od ratnih zločinaca i od ljudi koji su u ime srpstva, u ime Srba to činili 90. godina. Znači, tih 10 godina Miloševićevog ratovanja i rasturanja Jugoslavije uz masovne zločine, uz u krajnjem slučaju presuđeni genocid u Srebrenici, nekoliko sudova je to presudilo, mi nemamo pravo da nad tom činjenicom ćutimo i da ne reagujemo. Zbog toga što nismo reagovali, zbog toga što nismo izvukli pouke i suočili se sa tim stvarima koje su rađene u ime Srba, mi danas dobijamo packe, dobijamo po ušima pretnje i ova rezolucija će biti usvojena, što mislim da je opet na neki način pomoć srpskom narodu da se ogradi od tih ljudi koji su činili u to navodno njihovo ime te zločine, koji su zaista dokazani hiljadama stranica, hiljadama svedoka i to je postalo zaista nesporno. Možemo mi da negiramo sve, ali to ne znači da se to nije desilo i ne znači da se nije dokazalo. Druga stvar koju hoću da napomenem, jako je važno, ovih dana prete i predsednik Vučić i Milorad Dodik svima nama kako će tom rezolucijom Srbi da budu proglašeni genocidni narod. Apsolutno, ne postoji ni jedan postupak, ni jedan dokaz, ni jedna činjenica koja ukazuje da bilo ko u svetu ima takvu nameru. Ne mogu narodi da budu genocidni, kao što Nemci nisu genocidni narod,
tako ne mogu ni Srbi da budu genocidni narod. To su potpune besmislice i služe za manipulisanje i držanje konzervirano srpskog naroda u Miloševićevoj politici i u ostalom ta mera srpskog patriotizma i taj odnos prema toj politici koja je htela da zaokruži Veliku Srbiju u to doba, Karlobag, Ogulin, Virovitica, svi se toga sećamo, danas je preformatiran u neki famozni srpski svet, s tim što danas srpska politika nema više tu moć koju je imala 90. godina u odnosu na svoje okruženje, niti ima vojsku koja je spremna da to pokuša ponovo, da realizuje srpski svet, to jest Veliku Srbiju na drugačiji način, bez obzira na sva hvaljenja i kupovinu naoružanja. Nisu više ni Bosna i Hercegovina, ni okruženje, ni Crna Gora, ni Kosovo, onakvi kakvi su bili 90. godina. Znači, ja apelujem, ovo što govorim, ja apsolutno nisam srećan. Ne mogu ja da seirim nad nečim, ali ne mogu ni da ne govorim istinu. Znači, ja molim sugrađane, molim pre svega Srbe, ja sam deo tog naroda i ja sam Srbin. Nemam ja problem da to istaknem, ali moramo mi da budemo ti koji ćemo se suočiti sa tim što je rađeno u naše ime, jer ja ne dozvoljavam, ja nikada nisam dozvolio ni ja, ni bilo ko iz mog okruženja, Ratku Mladiću, da ode u Potočare i da kaže došlo je vreme da se osvetimo Turcima posle 500 godina za sve ono što su nam uradili i za 4 dana pobije preko 8000 ljudi, zatvorenika, podsjetit ću. Zašto je to urađeno tako i kako se, na koji način to pravda prethodnih 20 godina. Tako što pomenuo je gospodin Miletić srpska sela u okolini Srebrenice, tu se misli na Bratunac, misli se na Vlasenicu i tako dalje, da ne nabrajam, da ne gubimo vreme. Manipuliše se sa tim žrtvama. Kaže Dodik i kažu zvaničnici svi, ubijeno je 3500 ljudi, civila. 3200 civila ili 3500. To nije tačno. Druga stvar, kad se pogleda tačna struktura, a ja sada gotovo da citiram, po sećanju možda ću da promašim za nešto malo. Znači, Komisija Vlade Republike Srpske za istraživanje ratnih zločina i šta se sve događalo tokom rata između 1992. i 1995. je zaključila, Komisija Vlade Republike Srpske, da je stradalo oko 2500 ljudi ukupno u tim opštinama oko Srebrenice tokom celog rata između 1992. i 1995. Kad se pogleda struktura, a rađena je analiza po mestu stradanja, kad se pogleda i struktura u kom vremenskom periodu je bilo najviše žrtava, najviše bilo žrtava 1992. godine na početku rata, negde skoro oko blizu 2000, a civila negde oko 200 i nešto. To znači da u ovom periodu kada je Srebrenica postala zaštićena zona i distrikt, 93. ne mogu sad tačno da kažem da li juni ili juli, 93. nakon toga je bilo minimalno srpskih žrtava u toj zoni, a to se uzima kao ključni argument. Došli su i pobili su Srbe civile i onda, eto, razuzdani Ratko Mladić je morao da se osveti usput pored Turaka i za ovo što se desilo. Ovo što ja govorim, ja zaista nisam srećan što se sve to uopšte desilo, ali ja mislim da je naša dužnost, dužnost je Srba da o ovome pričaju. Ja molim sve političare, neka to bude i šlagvord, kako one na vlasti, tako i ove u opoziciji. Moje naredno pitanje. Saberite se ljudi, nemojte da sejemo novo zlo budućim generacijama. Molim. Nemojmo. O čemu pričate? Da li je ovo, možemo prva da... Znači, prva sam preterao, gospodine Miletiću. Molim vas, čekajte, samo da, sva šta ste izgovorili, ja moram da imam mogućnost da reagujem. Ali šta nije tačno? Recite mi šta nije tačno. Evo sad ću vam reći. Prvo, formirana je komisija inostrana koja je utvrdila da oko 3500 je žrtava iz Srebrenice koje su bile. Nismo mi to dali, nego Gideo Grajf i ekipa koja je formirana... Kako Gideo Grajf, gospodine, sudovi su u Hagu doneli... Znate, čekajte, ali vi se pozivate na komisiju koja je Republika Srpska formirala vezano za žrtve srpske u okruženju, a ne prihvatate komisiju kada govori... Znači, čekajte, nemošte vi selek. Prva stvar, samo molim vas, da niko negira zločine. Kako možete to da pričate i odakle vam to? Pa je predsjednik Vučić na početku svojih mandata i kao predsjednik vlade išao i da položi da cveti, da izrazi pijetet žrtvama i tako dalje. Pa naša država, 50 ljudi je optuženo
oko toga takozvanog genocida, kako ga oni predstavljaju, što zamislite sada, imate Gazu, imate šta sve imate po svetu, koliko žrtva, i sad mi sad se setio neko, je ovo je problem svetski. Čekajte, molim vas, dozvolite mi da kažem sad šta imam. Znači sad ti humanitarci sa zapada koji toliko nam žele dobro, sad su se setili, a nemaju nikakav problem nigde, nema, ne postoji na svetu, ali postoji problem, posle 30 godina, eto, mi nismo priznali genocid. A da li to pa možemo, da, li to čekajte, možemo da čitamo kao neki čin kulture sećanja ili isključivo kao politički čin? Čekajte, molim vas, mi smo 50 ljudi na 700 godina stavoli. Osuđeno. Mi smo glavne i Ratka Mladića i Karadžića su uhapšeni su na našom prostoru. Mi smo ih izručili tamo. I, o kako, to trebalo uraditi. Čekajte, pa ko, šta je se dogodilo to? Uopšte neću da komentarišem, naša država je odgovorno se ponašala u odnosu na Haški tribunal, na zločine koji su konstatovani. Da li ja smatram ili ne smatram? U odnosu na tribunal, da, nije, u odnosu na svoje građane se nije ponašalo. Čekajte, molim vas, pa ne, kako, o čemu vi pričate? Nemojte tako da... Prvo je građanima se objasni, znači, zbog čega Mladić ide u Hag, ma, a ne da se krije ma, godinama i da ga kriju to šta vi mislite ili ja mislim, to je znači, ova, ja pričam o mojoj rezoluciji. Ja neću ošte da mešam moje mišljenje o određenim ljudima koji su se borili na tom prostoru i bez kojih ne bi bio odbranjen integritet srpskog naroda na tom prostoru. Imali bismo nove neprijatelje. Imali bismo kao u Crnoj Gori što je Đukanović probao da stvori, antagonizuje srpski narod i da nabiju nam nož u leđa. Tako bi se dešavalo da nije bilo ovih junaka u Bosni i Hercegovini. E, to je problem. Kakvi? To je problem što su to za vas junaci, a za mene izdajnici. Ma, super, baš lepo. A vi tako biste vi odbranili interese Srbije. Da li možemo kroz razgovor i pitanja da komuniciramo i odgovor? Srbija je sve uradila što je na njoj da obeleži zločine, da uhapsi odgovorne koji na sudu su dokazivali svoje stanje i ne može da se etiketira ništa. A govoriti o međunarodnoj zajednici kao dobronamernom faktoru koji je jednostrano presuđivo u Hagu i gde nema maltene ni jednog Bošnjaka, gde je oslobođen Delić, ko je odgovarao za zločine nad srpskim narodom od Bošnjaka? Niko. Ko je odgovarao od hrvatskih zločinaca? Niko. I sad nama imputirati da smo odgovori, to je bezobrazluk. To nije te samo... Te činjenice jesu važne, ali su deo prošlosti, a mi sada govorimo o onome što potencijalno može da se desi u našoj bližoj budućnosti kroz koju nedelju. Dakle, da razumeju svi građani, svi koji nas gledaju, kakva je politička težina uopšte odluka koju donosi Generalna skupština Ujedinjenih nacija i zbog čega je ovo pitanje baš za Ujedinjene nacije, a ne recimo Savet bezbednosti? Pa da vam kažem, ovo pitanje ne bi bilo pitanje za Ujedinjene nacije ni za Savet bezbednosti da su postojali odgovorni političari nakon 5. oktobra 2000. godine i da su recimo Tadić i Koštunica tada konstatovali šta se desilo kada se recimo pojavio onaj čuveni snimak Škorpiona kako su streljali ljude po šumama Bosne i Hercegovine s leđa, da su tada otvorili sve činjenice, da su tada prikazali Srbima i srpskom narodu šta je činjeno naše ime, pa da su oni doneli rezoluciju i zakon o zabrani, recimo, negiranja genocida u Srebrenici. I mi ne bismo danas imali uopšte ovo temu i ne bi niko postavljao pitanje zašto baš sada i zašto... A da li bi tada neko postavljao pitanje? Vidite, da se tada doneo taj zakon pre 15 godina, danas bi bila i vlada Srbije drugačija. Predsednik Vučić je opterećen zato što je on bio deo političkog establishmenta 90. godina. On je 2011. dobio šansu da bude državnik i da se ogradi makar delimično od politike koju je pripadao 90. Ja razumem da to nije lako i da to je izuzetno teško, ali državnici to rade. Državnik mora da kaže istinu ljudima. Uostalom, da je to, taj zakon bi bio nešto što bi i njemu pomoglo, a lakše je bilo valjda da ga donesu Tadić i Koštunica nego da ga donosi Vučić. Da je donet taj zakon, Vučić ne bi mogao sa Dodikom da radi ovo što radi, niti bi mogao da stavlja u prioritet odbranu te Miloševićeve i Šešeljeve politike iz 90-ih u odnosu na budućnost koja je pred nama. Na ovaj način mi smo pritisnuti i, kako da vam kažem, možda je to i dobro za srpski narod, pa neka razmisle svi u budućnosti, pošto se i danas malo pa se zvecka oružjem. Ja koliko vidim, ruski uticaj ovde je jako velik.
I ne treba ovde mnogo nekih stvari da se desi da se zapali ponovo region. Imamo još segmenta, pa bih samo kratko pitala i vas, gospodine Miletiću, kada već pominjemo predsednika Srbije. Vučić kaže svetske sile će lobirati za rezoluciju o Srebrenici, suprotstavit ćemo im se snažnije nego što misle. Kako to i kakvi su izgledi u stvari? Srbija je ključan faktor stabilnosti u regionu i ono što radi Srbija vezano je u stvari za diplomatsku borbu. I sve ćemo učiniti kako i priliči jednoj ozbiljnoj državi da odbranimo strateške interese našeg naroda. Te priče o humanitarcima, o nekima koji će ovamo bombarduju, pola Iraka su uništili na osnovu lažnih dojava, agencija i tako dalje, a ovamo su se setili pa mnogo vole Bošnjake. Pa čekajte, da li mi živimo u crtanom filmu? Jel neko će da mi objasni, kolega, ko se sve izvinjavo? Pa mi šta je radio Saddam Hussein u Kuvajtu? Mi smo imali... Šta je radio u Kuvajtu? Dajte, okupirao Kuvajt ili nije? Pa jasno, pa nema šta. Eto, mi ne znamo u kom svetu živimo i ko je svetski policajac, pa sad će da nam objasni Saddam Hussein svojom reakcijom, a onda evo, ga spašavala. Ja da li je okupirao Kuvajt ili nije? Ma, ja, to su igrice obaveštene koje se zna se... Nisu obaveštene, ceo svet video Saddam Hussein ušao u Kuvajt. Zna se, reakcija se američkih država je bila vezana za hemijsko oružje koje je korišćeno protiv Kurda u Iraku. I to je zvanična objava. To je bilo u sljedećem ratu. Ja govorim o početku iz 1991. Ja pričam o onom ratu okupacijonom. Tu su se povukle s američke države posao Kuvajta. Ne mešajte babi i žabe. Ja pričam vrlo precizno. Znači, ne može da mi niko ubeđuje u ovom savremenom svetu da posle 30 godina neko želi dobro Bošnjacima ili Srbima ili pravdi nekoj. Kada mi imamo na Kosovu i Metohiji oličenje nepravde, oličenje terora koji se promoviše u politiku, oličenje beščašća u kome imate da vrednosti ne postoje i promoviše se u Savjetu Evrope. Ista ta ekipa sad se zalaže za Srebrenicu, Kobajagi, odnosno za podrivanje srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, Kobajagi, nismo prihvatili genocid. Nikada nećemo da prihvatimo neistinu. Ne treba meni da Haški tribunal objašnjava šta se dogodilo dole. Neće srpski narod uzimati na svoja pleća ono što nije uradio, pa makar 10 sudova donelo takvu odluku. Sada pravimo jednu specifičnu vezu između toga što govorimo o rezoluciji koja bi potencijalno donela taj međunarodni Narodni dan sećanja na genocid počinjen u Srebrenici, a eto, za to vreme govorimo i o jednoj neprijatnosti koju je ministar u vladi Republike Srbije imao kada je pokušao da poseti logor u Jasenovcu nekadašnji. Ministru, naime, u vladi Đorđu Milićeviću je zabranjeno da položi cveće i zapali sveću na spomenik u žrtvama ustaškog logora Jasenovac i to je saopštio i zvanično kabinet ministra bez portfelja zaduženog za koordinaciju aktivnosti i mera u oblasti odnosa sa dijasporom. I tim povodom nama se upravo sada u Puls Srbije uključuje ministar Đorđe Milićević. Dobar dan. Hvala na vremenu koje ste odvojili za našu emisiju. Dakle, da pojasnimo gledaocima, boravili ste u radnoj poseti Srbima u okolini Novske i kada ste se uputili ka spomen parku Jasenovcu, šta se tačno dogodilo? Boravio u okolini Novske, razgovarao sa našim sunarodnicima. Podsjetit ću vas, Novska je nekada bila većinski srpski orijentisana, danas je u Novskoj 12 porodica, reč je o mesnoj zajednici Paklenica. Na njihovu inicijativu u dogovoru i koordinaciji sa predsednikom razgovarao tokom jučerašnjeg dana sa rukovodstvom mesne zajednice Paklenica, razgovarao sa predstavnicima kulturno-umetničkog društva sa samo jednim jasnim ciljem, a to je da kako poboljšamo uslove života našim sunarodnicima koji žive u Novskoj. Nedaleko od Novske, vi znate, 4 do 5 km od Novske je memorijalni centar Jasenovac. Dakle, mi smo tokom jučerašnjeg dana, ono što je za mene bilo najvažnije, sagledali ono što jesu izazovi, ono što jesu iskušenja, ono što jesu otvorena pitanja, definisali neke rokove, definisali neke ciljeve i ja sam potpuno ubeđen da ćemo mi to realizovati, kao što smo i do sada realizovali sve što smo dogovorili u prethodnom vremenskom periodu. Nakon toga želja je bila rukovodstva mesne zajednice Paklenica da zajedno sa pojedinim predstavnicima kulturno-umetničkog društva posetimo memorijalni centar Jasenovac. Naravno, to je moja i lična želja, pre svega kao čoveka, pre svega kao građanina Srbije, kao Srbina, da se poklonim našim žrtvama u
Jasenovcu i samo bez ikakve pompe, bez ikakvih medija, bez ikakvih izjava, bez ikakvih fotoaparata, da položim sveće, zapalim sveću i da se uputimo nazad ka Srbiji, jer evo, javljamo se upravo iz Severne Makedonije. Ja sam danas već u Severnoj Makedoniji i razgovaram sa našim sunarodnicima iz Severne Makedonije na otprilike slične teme sa kojima sam razgovarao sa predstavnim našim sunarodnicima iz Hrvatske. Vrlo je interesantno da onog trenutka kada smo došli do samog memorijalnog centra, neposredno u blizinu memorijalnog centra, se pojavio veliki broj policijskih automobila sa rotacijama i da je meni jasno stavljeno do znanja da je moja poseta u tom trenutku u Hrvatskoj završena. Ali bukvalno tako. Dakle, ja nisam ispraćen iz Hrvatske, ja sam na neki način, bio sam deportovan iz Hrvatske samo zato što sam želeo da se poklonim žrtvama Jasenovca. Zašto ne bi bilo dozvoljeno, to je memorijalni centar, on je otvoren tokom celog dana. Oni su rekli, vi ste štićena ličnost, čekajte, ja sam bio štićena ličnost i u mesnoj zajednici Paklenica, gde nisam video ni jedan policijski automobil. Dakle, ja se osjećam, tada sam im rekao, potpuno sigurno, potpuno bezbedno, nemate nikakvog razloga da brinete, i sve to je moglo na jedan civilizovani način da se završi, a i završilo se na civilizovani način. Ja sam onda insistirao samo da mi postavi pitanje, da mi daje odgovor na pitanje zbog čega, zašto, čiji je to nalog, čija je to naredba. Vrlo precizno sam dobio odgovor, naredba je sa vrha. Meni je bilo to, znate, interesantno, sa vrha, pa sam pitao, a šta to, izvinite, znači sa vrha, da li je to ministarstvo unutrašnjih poslova, da li je to, ne znam, neko drugo ministarstvo, oni kažu, mi to ne znamo. Da li je to ministarstvo, kako oni kažu, vanjskih poslova, odnosno spoljnih poslova, ili ministarstvo unutrašnjih poslova, ali vaša poseta se ovim završava i naša patrola će vas ispratiti do Bajakova, odnosno do prelaza Bajakovo, i tu se vaša poseta ovoga dana završava. Naravno, bez, nešto sam čuo kao pitanje, nisam... Evo, kada ste već pomenuli, možda i vreme za pitanje, jer nastavljamo razgovor i u studiju, svakako smo razumeli situaciju koja se desila, mi i u studiju danas govorimo o drugom događaju, ali pravimo paralelu između toga šta je kultura sećanja, šta su politički uplivi i evo situacija kakvu ste zapravo i vi imali. U skladu sa tim, kratko pitanje za vas, šta kažete na to što će se za oko dve nedelje pred Skupštinom Ujedinjenih nacija naći rezolucija o Srebrenici? Sve odluke koje se donose u međunarodnim organizacijama u prethodnom vremenskom periodu tiču se konkretno Srbije, donose se mimo svih pravila, mimo svih procedura, mimo svih statuta koji regulišu rad tih organizacija, mislim i na Savet Evrope, mislim konkretno i na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, i sve one na neki način su protivne interesima Srbije i interesima građana Srbije. O tome je predsednik vrlo precizno i jasno govorio tokom jučerašnjeg dana. Dakle, napravljen je jedan plan aktivnosti, jedan adekvatan diplomatski i pre svega politički odgovor. Upućeni su, predsednik je lično uputio pisma personalizovano na 14 adresa, 14 velikih evropskih lidera. Postoje specifičnosti u smislu da je reč o nekim državama koje nisu prihvatile nezavisnost takozvanog Kosova, reč je o nekim državama koje su prihvatile nezavisnost takozvanog Kosova. Dakle, predstoji jedna velika borba, ali način, naravno, mi smo isuviše mali, oni su mnogo puta veći od nas, kaže, mali po površini i po broju stanovnika, ali dovoljno mudru i racionalnu politiku vodi i predsednik, državno rukovodstvo, i tako će nastaviti i u narednom vremenskom periodu, i ta mudra i racionalna politika između ostalog podrazumeva i hrabrost. A hrabrost je ono što se moglo videti konkretno u Francuskoj. Hrabrost je kada dođete u Elisejsku palatu, imate 5 minuta obraćanja javnosti, i kada
kao ozbiljan državnik u tih 5 minuta treba da saopštite ono što jeste ključni interes Srbije i ključni interes građana Srbije i kažete kao i uvek i u Briselu, i u Vašingtonu, i u Srbiji, evo i u Francuskoj, ono što je istina kada govorimo o dijalogu Beograda i Prištine, na konstataciju predsjednika Emanuela Makrona da je svaka od strana po nešto uradila. Ne, naprotiv, jedna strana nije apsolutno ništa uradila. Ali velika zahvalnost Emanuelu Makronu, da ne shvatite pogrešno, jer on je jedan od retkih lidera u toj novoj konstelaciji snaga Evropske unije, čak možda i najveći lider u novoj konstelaciji snaga Evropske unije, koji je uvek spreman da sasluša. Pa makar to mišljenje bilo drugačije i makar se sa tim mišljenjem ne slagao. Nastavit ćemo svakako da govorimo o tome i u studiju. Zahvaljujemo vas, zahvaljujemo vam se na odvojenom vremenu. Ako mogu samo što se tiče rezolucije, 3 rečenice i završam. Dakle, ukoliko dođe do usvajanja, ukoliko dođe do odluke u Savetu Evrope i ukoliko Priština... Nije slučajno što je to Savet Evrope, jer tu je reč o državama koje su makom priznale nezavisnost takozvanog Kosova, ukoliko dobije dvotrećinsku većinu, ukoliko dođe do promene čak i tog proceduralnog glasanja, pa imate i onaj trik koji se koristi kada govorimo o zajednici srpskih opština. Zajednica srpskih opština je bila obaveza i prvog i drugog Briselskog sporazuma, a sada se govori o nekakvom nacrtu. Dakle, i tu su jasni stavovi Srbije. Srbija će insistirati i bit će nestalni član Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, Srbija će pokrenuti jasnu inicijativu za izglasavanje rezolucije o genocidu u Kragujevcu i Kraljevu i izglasavanje rezolucije o genocidu koji je počinjen nad srpskim narodom. Hvala u Jasenovcu. Sada moramo ovde da, jedan čitav narod. Da prekinemo. Hvala vam na odgovoru, hvala vam na prepričavanju te neprijatne situacije koju ste doživeli. Mi ćemo da govorimo svakako o rezoluciji o Srebrenici u nastavku programa sa gostima, ali evo ukoliko želite kratak komentar na ovu situaciju koja se desila u memorijalnom centru Jasenovac. Mislim da je ministar Milićević zloupotrebio jasenovačke žrtve, zloupotrebio posetu na kojoj je bio i on je jako dobro znao i mnogo pre tog puta i namere da poseti Jasenovac kako se tamo odlazi i kako štićeno lice odlazi da zapali sveću ili položi cvet. Njemu nije očigledno uopšte bio cilj da to uradi, nego mu je cilj bio da postane žrtva u javnosti kako bi mogao ovako po 5 minuta da objašnjava tu neku svoju nemilu situaciju. Kao što svi znaju, tako i on morao da zna. A u ostalom, ako i nije znao, imao je priliku da se podsjeti od pre godinu i po 2 dana kada je predsjednik Vučić na sličan način hteo da poseti Jasenovac, pa nije bilo dozvoljeno iz istog razloga. Prema tome, ja opet apelujem, nemojmo ljudi da pravimo iste greške i da vodimo politiku 90-ih i da očekujemo neku svetlu budućnost. Nakon 90-ih smo dobili to što znate, smo imali. Meni je ovo stvarno fascinantno da čovjek u vašem studiju priča posle ministra na ovaj način. To je zaista nečuveno nepoštovanje instituciji gospodina koji je tako predano radi u svom sektoru. Đorđe Milićević je jedan od posvećenika u ovoj vladi i govoriti o njemu da je nešto zloupotrebio je izvan svakog domašaja. Prvo, nikad se politikanstvom čovjek nije bavio, posvećenje dijaspori kao ministar bez portfelja, tomu je. I govoriti bilo koju ružnu reč o njemu govori o lošim namerama. I to je ono što ja, to sve onda ono prethodno pada u vodu. Jer imati u našoj vladi je čovjek iz 0,2% manjinske zajednice, ministar Hrvat, ministar za nacionalne manjine. Ovde pričamo o činjenici da je čovjek svratio do Jasenovca i položio. Šta je, kakva provokacija? Koga je ugrozio? O čemu vi pričate? Ne, postoji procedura. Kakva procedura? Bude jasno i gledocima o kakvoj proceduri govorimo da se... Stoji, ta poseta mora da se najavi. Zna se kome se najavljuje. Oni to nisu uradili.
godinu. Ajte, kao što nije ni predsednik pre godinu i po dve dana. Dajte, molim. Zašto to? Znači, ako žele da posete Jasenovac. Pa šta treba da molimo da posetimo memorijalni centar ili stratište naših ljudi? Ne treba nikakva molba. Na groblje se vi, Miletiću, zovete na groblje i pitate one, da će da vas puste da položite cvet. Ja znam da vi znate. Ma molim vas. Znači, vi i ja, kao neko ko nije štićeno lice, možda i možemo da svratimo usput. Možda i možemo, baš hvala. Možda i možemo. A što ne bi mogli? Ne, zato što ja ne znam. Ne, zato što ja ne znam. A kakav mi problem imamo da naše žrtve... Ali ono što znam sigurno... Ali sve sigurno znate. Da štićeno lice, ministri, predsednici, premijeri, ne mogu tako usput da srate kao na kafu u kafić. Zato što postoji procedura koja mora se poštiti. Čija procedura? Zakonska procedura. Ustaška procedura. Ne, ustaška. To piše u ustaškom programu nekako. Ne, ustaška nego... Vi znate taj tu proceduru. Nego zakona Hrvatske. Dobro, sve ćemo se kratko vratiti jer završavamo razgovor upravo na ono što je bila i početak naše priče i ova tema današnja, a to je upravo ta ideja, odnosno nacrt rezolucije. Pomenuo je gospodin Milićević Francusku kao partnera, kao jednu vrstu podrške koju ćemo potencijalno imati kako i predsednik govori. A s druge strane imamo činjenicu da iza predloga rezolucije, kako i sam predsednik kaže, stoje Nemačka i Ruanda. Šta nam to govori? Fascinantno. Šta to znači u stvari? Pa to znači da evo vidimo koliko se Nemci zalažu da nameću svog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Vidimo koliko se zalažu da Kurtija promovišu kao velikog političara, demokratija cveta na Kosovu i Metohiji. Mislim, sve to znamo. Evo, znamo da ovi Hrvati dobronamerno neće da ne bi bio ugrožen Đorđe Milićević. Znate šta može, padne kometa možda. Zamislite kometa kad bi se odvalila i da na Jasenovac padne. Pa on bi bio stvarno ugrožen. Znači, imate toliko bezobrazluka, a poenta svega jeste, nema ko nama da donese tu dobra, niti nam želi dobra. Aktualizacija Srebrenice je usmerena na urušavanje pozicije Republike Srpske. I to je implikacija koja treba da ima šire posljedice po srpski narod u regionu. Kada govorimo o konkretno Republici Srpskoj i posljedicama ovakve jedne rezolucije, one nemaju pravno obavezujući, znači ne mogu direktno one neku štetu da nanose, sem skretanje pažnje sa mnogo većih problema Evrope i sveta na Bosnu i Hercegovinu i aktualizacija celog tog problema. Samo kratko, s moje tačke gledišta, znači Srbija će se boriti i pobedit će, jer je već pobedila samom činjenicom da se bori, da nije, ne boji se da brani svoje nacionalne interese, svoj narod i Republiku Srpsku. Jedinstvo je najveća brana svim ovima koji žele da naprave od srpskog naroda i zločinački, ako je proteran iz Hrvatske, proteran sa Kosova i Metohije, u Crnoj Gori ne smiju da referendum pokažu, u Bosni i Hercegovini. Evo, izvolite samo, jer imamo još jedan kratak deo ovog razgovora koji moramo znači, da zaokruži. Kakvo mi svetu ovde u Srbiji živimo, pogledajte, i gospodin Miletić i ceo vrh državni se slaže, u Srebrenici je bio strašan zločin. Nije bio genocid. Po toj njihovoj logici, kako bi Srbi postali genocid... kako bi Srbi postali u tom slučaju da je bio genocid, genocidni narod, znači njima ne smeta da Srbi budu strašan zločinački narod. Meni smeta i to, izvinite. Znači, ja hoću da se ogradim od svih njih. Znači, ako po logici postaju genocidni, onda su po vašoj postavci... Ja nisam rekao da će Srbi biti genocidni narod, biti rezolucijom. Ja to nisam rekao. E, to je dobro što niste rekli. E, drago mi je da se nećemo složiti. Znači, ovo rezolucija... U sljedećem susretu ovaj razgovor, znate da živa emisija ima svoje trajanje. Ne donosi nikakve kvalifikacije narodu. Narodu pomaže. Ovo što se raduju da nema pravno obavezujuću neki karakter je ne treba se radovati, nego treba pokazati moralni odnos prema toj rezoluciji. Danas ne bi sledeća sačekala pravno obavezujuću. I poslednji deo razgovora je namenjen ministru Đorđu Milićeviću, koji je i dalje na vezi sa nama, koji je slušao i vaše odgovore i za kraj vas čujemo, ja se nadam ponovo. Hvala vam na prilici, veoma kratko nisam čuo odgovore, ali sam čuo da sam zloupotrebio ljudska osjećanja i emocije žrtava Jasenovca. Nikada u životu nisam u politici zloupotrebljavao ljudska osjećanja i ljudske emocije. To su, gospodine, kako ne znam već Vuletiću, kako se prezivate, činili one koje vi podržavate.
činili oni koje vi podržavate i koji su pisali rezoluciju o Srebrenici, a kvalifikacije rezolucije o Srebrenici, nemoj da se pravite mnogo naivni i dosta više sa tih političkih pamfleta, kvalifikacije su da je Republika Srpska genocidna tvorevina, a da su Srbi genocidan narod. To je ono za šta se vi zalažite. Pozdravite gospodina Olenika i pitajte ga šta je potpisao. Hvala vam puno i prijatno. Dakle, stavit ćemo sada tačku i na ovaj razgovor, ali čuli smo evo, sve strane danas ove naše male debate i sigurno možemo govoriti još o tome nekom sledećom prilikom. Sada vam se zahvaljujem na odvojenom vremenu i gostovanju.